Dobar dan svima. Danas mi je prvi dan dijete, ko hoće nek čestita. Inače, smislila sam savršen plan kao i uvek, a to je da budem na dijeti tačno 8 dana, od danas do sledećeg utorka. Zato što sledećeg utorka treba da putujem i to u grad u kome su baklave, slatkiši i sve ostale stvari. Pretpostavljam da znate o kom gradu se radi, tako da ću tamo sigurno jesti i neće prosto biti šanse da budem na dijeti. Zato sam izabrala da to bude ove nedelje, taman da se pripremim da tamo kad se budem prejedala da se ne ugojim. Šalno na stranu, mislim nije šalno na stranu, stvarno, meni ako mi neko, ne znam, sada da mi kaže da ti oduzim ovo, da to ne smeš, oduzmite mi, ne znam, da ne mogu da u shopping, da ne mogu da kupujem, da ne znam, ne mogu da se ali da mi oduzmeš da ne mogu da jedem. Ja toliko volim da jedem. Znači, evo napravila sam kafu sa bademom i mlekom bez šećera